I sad, da li su ovo vedrije teme? Pa možete, može se tako reći. Kako ko? Svako iz svog ugla, koleginice. U svakom slučaju, izuzetno dragi gosti, vrhunski stručnjaci, kada je urologija u pitanju, dr. Uroš Kenić, dr. Saša Tomović, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Pa kako ste vi nama? Nismo se, evo, sabiramo kada smo se posljednji put družili, pa skoro godinu dana je prošlo. Ispričali smo sve što je moglo da se ispriča. Do tada, sad smo nakupili malo. Pa dobro, stvari o kojima mi pričamo su... Ali, iz mog ugla, samo sekund, da pobeći će mi s ovim godinom. Oće! Dakle, više volim kad ste vi tu nego kad sam ja kod vas. Okej, rezo. Ali zato smo tu, zarad svih onih, gledamo se globalno, dva satelitska sistema nas prenose, znači planetarno se... Mislim da je... Tako da gde god da su ljudi i razumeju ovaj jezik, moći će da nađu ponešto za sebe. Mislim da je bitno da pričamo možda i da se ponovimo, možda će neko čuti dva, tri puta, neko će čuti prvi put, nekog ćemo možda posle ove emisije naterati na neku komunikaciju. Da kažemo ohrabriti. Jer ja slušam reakcije današnje naših kolega, uglavnom 90% televizija sadrži mušku populaciju, je li tako? I kada su čuli da dolazite vi, onda su svi onako... Svi su verovatno jedva sačekali da vi dođete i da slušaju šta ćete danas da im kažete. Međutim, kada je vaša specijalnost u pitanju, nisu samo muškarci u pitanju, za razliku od ginekologa, je li tako, već ćemo tu malo zahvatiti i sa temama i ovu drugu populaciju, moju populaciju. E sad, ja predlažem da krenemo sa jednom fenomenalnom reklamom. Pozdravljamo, dakle, kolege koji su smogli snage i snimili ovakvu jednu reklamu. To je u duhu društveno odgovornog ponašanja. Od društveno odgovornog ponašanja, da budemo ovako politički korektni, pa da pogledamo svi zajedno, a onda ćemo da pričamo upravo o tome. Čovu sam glas, kucnuo je i taj čas, ne se tresu ulice, jači smo od sudbine. Neću plakat, neću pustit suzu, ani suzicu. Preživjeli smo sto put gore, valjda ćemo i taj prst. Za momka čvrsta nema straha od prsta. Prijavi se za besplatan urološki pregled. Budi hrabar, budi zdrav, jer žuja je zakon. Dakle, duhovito, ali poučno. Mislim da treba tražiti sve moguće načine kako da se ljudima približi, da se zainteresuje, da se ohrabri, da... Ja sad ajde da pričam kao lekar, urolog. Mnogo nam je lakše da se bavimo problemom, u ovom slučaju bolesti prostate, kada je otkrivamo u ranoj fazi. Naš ideal je da praktično ne lečimo, nego da nekim pred pričama i pred radnjama držimo pacijenta u stanju da nije bolestan, da nema probleme, nego dolazi na redovne kontrole. Sad, to je onako idealno zamišljen scenarijo koji naravno u životu se ne ispunjava 100%, ali i naše lično iskustvo ukazuje na to da su nam rezultati mnogo bolji kada dobijamo pacijente u fazama rane bolesti, bez obzira da li se priča o onkološkom aspektu ili se priča o uvećanoj prostati koja proizvodi probleme ili se priča o prostati koja proizvodi često urinarne infekcije i sa tim onda probleme koje pacijent ima. Tako da pozdravljamo maksimalno, da li je to baš na... Zašto i mi to ne proizvodimo? Pa hajde, mislim, evo sad kreće. Problem prostate je obično problem jesen-zime, onako, kao modne kolekcije. Jesen-zima, proleće-leto. Jesen-zima nam je prostata, proleće-leto je problem kamena u bubregu. To je urološki aspekt gledanja na stvari. Da, dobro, pričat ćemo naravno i o tome, ali hajde, da, ono što smo naučili od vas, to je Movember, dakle, je li tako? Mesec koji je uglavnom posvećen muškarcima i gde se najveći akcenat stavlja upravo na tu proveru i na tu prevenciju.
jeste na svest o problemima koji su vezani samo za mušku populaciju, karcinom prostate, karcinom testisa i mentalno zdravlje. Odatle svaki vid, da kažemo, marketinške angažovanosti populacije o značaju na ovaj način. Nekom se svidi, nekom se ne svidi, neko kaže vulgarno je, neko kaže mora to u čoporu. Ne, pa okej, ako svi podignemo kolektivno svest da zašto je to bitno, bit će lakše. Biće lakše pacijentima koji se ranije odluče, bit će lakše, što kaže kolega, bit će lakše nama kao doktorima. Znači, kako god, samo nek se o tome priča. Dakle, ono što sam ja naučila, družeći se sa vama, nije pitanje da li će, nego pitanje kada će se to desiti problem. Tako? Upravo tako. Mi, svaki muškarac, kažemo kolokvijalno, ukoliko dovoljno dugo poživi, imaće neki vid problema sa prostatom. Da li će to biti dominantno funkcionalan problem sa mokrenjem usled uvećene prostate, ili će imati ono što je jedan od najčešćih onkoloških problema kod muškaraca, karcinom prostate, mali je procenat muške populacije koji to izbegne. Odatle je napomena ili preporuka da svaki muškarac posle 50. godine, i ukoliko subjektivno ne prepoznaje da ima neki problem ili ga ne osjeća, da dođe na proveru. Te provere uglavnom nisu neprijatne, klinički pregled, ultrazvučni pregled, nekad merenje protoka mokraće, uvid u neke bazične analize, i onda možemo da kažemo dobro ste, vidimo se za godinu dana, javite nam se ukoliko u međuvremenu budete imali neki problem. Godinu dana. Da. To bi redovni, prije bio redovni, retinitam, jel? Redovni pregledi bez subjektivnog nekog pogoršanja, bez neke akutizacije, bolova, pečenja, visoke temperature, ili nekog naglog prekida mokrenja, dovoljni su da se rade na godinu dana. Ja bih samo dodao jednu stvar koju možda ne stižemo kao stručnjaci da apostrofiramo redovno. To je neka vrsta sklonosti ili nasledni faktor ili kako god da nazovemo. Ranije smo pričali sa pacijentima i pitali da li neko od muških srodnika, otac, stric, brat, imao probleme i tako dalje. Sada idemo korak dalje. Naravno je prvo to bilo u ženskoj populaciji za probleme koji se dešavaju kod žena, ali se sada ta neka vrsta ispitivanja postojanja gena ili registrovanja potencijalne genske te sklonosti može utvrditi i kod muškaraca. I onda sad imamo jedan iskorak, osim razgovora imamo i tu vrstu ispitivanja. Tako da i tu negde apelujemo na mušku populaciju da ako znaju da je registrovan problem kod nekog od svojih bliskih, neka dođu ne samo na pregled, neka dođu na savet za eventualno takvo neko ispitivanje koje može da stvarno nam puno toga ukaže. I onda mi sa takvim pacijentima kod kojih registrujemo jaču sklonost ka nastanku ozbiljnih problema, prvenstveno mislimo o onkološkom aspektu, na njih nekako gledamo drugačije. Gledamo ih češće, gledamo aspekt ispitivanja i pregleda je drugačiji nego kad je to nekako, da kažemo, rutinski screening opšte populacije, kako bi se stručno rekli. Medicina ide krupnim koracima napred, te tako i metode izlečenja su naravno sve modernije, i što se vašeg segmenta tiče, šta je to što je novo kada je izlečenje, odnosno lečenje prostate u pitanju? Prostata vezano za svaki potencijalni problem ili problem koji ima indikaciju da se operativno leči, se može lečiti savremenim minimalno invazivnim principima i pristupima. Pre 15 godina, čak i do pre 10 godina, mi smo imali neku gradaciju veličine prostate. Kod najčešće izvođene operacije usled benigno uvećanje prostate i oteženog mokrenja kod muškaraca, da se prostata kroz kanal endoskopskim putem može operisati samo do određene veličine. Sadašnje nove tehnologije, novi laseri, holmijumski, tulijumski,
omogućavaju da se prostata endoskopski bez klasičnog reza operiše kroz kanal nezavisno od veličine. Vezano za drugu najčešću problematiku onkološku prostate, kada govorimo o karcinomu prostate, i tu su u širokoj upotrebi minimalno invazivni principi ili pristupi, neklasične operacije koje imaju i tekako i dalje svoj kvalitet i značaj u tretmanu tih pacijenata, ali su sve frekventnije laparoskopski i u zemljama koje imaju robote, robotski pristupi operacijama. Što ti roboti rade? Preciznije, šta? Pa, robot je nešto što, da kažemo, iz ugla pacijenta, za pacijenta da li se radi laparoskopi ili robotika, manje više je, nema neke velike razlike. Robot je nešto što olakšava hirurgu. Samom pozicijom, preciznošću, izvođenja određenih pokreta, tako dalje. Znači, primarni, da kažemo, benefit robotske hirurgije mislim da je vezan za operatere. Produžava efektivni radni vek hirurga. Iskustvo koje je nagomilao tokom godina i izvedenih hiljada i hiljada operacija, u nekom trenutku zbog ergonomije, zbog fizičkih napora, mu postaju preteški više da radi, a onda kroz robota i konzolu i dve ručke to ide nekako i dalje. To mu dođe kao hidraulika u automobil. Na neki način. Na neki način. Ne mogu dokrenuti volan, a kada upali motor, super mi ide. Jeste. Kada se, mislim, medicina je skopčana stvarno i sa ekonomskom snagom. Kako pojedinca da se leči, tako i ne znam, bolnice ili države. I robot jeste izdatak primarni, ali kažu kolegi u regionu koje već, ne znam, mi komuniciramo sa našim Slovencima često i kada se tamo pojavio prvi robot, nekako je bilo, udarac je veliki na budžet bolnice, pa to ti je ovo, pa to ti je ono. Međutim, nekako se valjda izdržalo i onda je naišla ta sledeća faza u kojoj ta famozna mašina zvana robot Da Vinci proizvodi rezultate. Nemamo to lično iskustvo da bi mogli da posvedočimo tome, ali sva razmišljanje i razgovori i diskusije ukazuju na ono što sam prethodno rekao, da stvarno nama kao operaterima omogućavaju da možemo dve, tri operacije da uradimo u danu i da može ti naši dani da traju i negde u poznu hirušku trenutak i karijer. Evo gledamo kadrove iz bolnice, memorialne bolnice Sava, gde radite i gledamo da su, vidimo da su to sve ultramoderni instrumenti, da tako kaže. Da. I da sad, sad ovako, ajde sad iz muškog ugla, mi muškarci, sebe tu još držimo u toj kategoriji, šalim se naravno malo, ali ajde da se ne šalim. Muči nas ti razni strahovi, pogotovo kad je prostata u pitanju. Te da li će da bude to maligno, da li neće da bude maligno, bolje da ja ne idem, kada odem naći će mi nešto, čuveno. Pa treće, ako nađu nešto, ako dođe do neke intervencije, da li ću izgubiti moć seksualnim, da li ću postati impotentan, već šta ću postati. Dajte malo da malo pojasnimo sve. Šta ako se nešto tako dogodi, pa se ustanovi da je hiruški potrebna intervencija kad je prostata u pitanju, u ne znam kom procentu, ali svejedno, od čega treba šta treba čovjek da očekuje u tom smislu? Ajde da budem tako, nežan. Da, lečenje, hiruško lečenje karcinoma prostate kreće od dijagnoze. Nekako se dijagnostika usložila, usavršila i iz našeg ugla više biopsija je pozitivno. A to nije pozitivno u onom opšte prihvaćenom uglu, to je negativno. Znači, pozitivno je u smislu da se registruje tumor, a onda je to negativno po pacijenta. Ali danas to više... Pa, život je prosto takva jedna kombinacija iz kog ugla gledaš. I ustanovi se da je maligno. Ranije smo i pacijenti, a i mi bili srećni da utvrdimo na vreme i da hirurgijom koja nam je u tom trenutku moguća, da li je klasičan hiruški metod ili je laparoskopski ili evo danas priča o robotu, bilo je bitno da napravimo operaciju na vreme, da operacija uspe
i da taj uspeh se prvenstveno očituje na onkološkom rezultatu. Znači da nakon operacije, po parametrima koje imamo za postoperativne kontrole, mi ne registrujemo za ostali deo tumora. Znači, kako to kažem, do zdravog tkiva? Jeste, da taj famozni PSA bude malte ne nemerljiv, 0,0 i tako dalje. Protokom vremena se povećavao broj operisanih, tehnika se usavršavala, kažem, koja god da je, razumeli smo tu regiju, razumeli smo dobro, razumeli smo i ono što treba da uradimo, a razumeli smo kroz komplikacije i to šta ne treba. Tako da smo prešli u novu fazu, a to je kvalitet života nakon operacije. Eto. Kvalitet života nakon operacije, činjenica da je glava na ramenima, to muškima koji su prošli kroz ovo o čemu pričamo, znači registrovan rak pa operisan, i više je postalo nedovoljno. Ok, živ sam, ali čekaj, šta dalje? Prvenstveno, dva najveća problema u smislu kvaliteta života nakon operacije jesu kvalitetno mokrenje i sačuvana mogućnost uspešnog seksualnog života. Pa onda tu ima vic, kako je naš narod u tom bogat, kako će doktore da bude posle operacije, hoću moći da imam seks i to. Pa da, naravno, kaže doktor, naravno, trudit ćemo se, nadamo se, negde 2/3, 3/4 ljudi, pa valjda ćete biti u to i tako dalje. Jedna pozitivistička priča, on kaže, super doktore, pre operacije, sad ne mogu, kao. Tako da on misli da, znači, ako čovjek nije imao kvalitetan seksualni život pre operacije, logično je da ga neće imati ni posle operacije. Međutim, ta logika nije 100%-na i u našem polju lečenja muškaraca se stvar u tehnološkom smislu pomerila i tu možemo da napravimo operacije i da uvedemo neke implante specijalne u penis, čime omogućavamo kvalitetnu erekciju i omogućavamo da muškarac ima odnose i ako ima problema o kojima smo pričali. Tako da evo, to je taj ugao gledanja. Operacija, da, živ sam, šta dalje? Znači, ima načina, prvo se pomerila tehnika, manje imamo komplikacija, praktično problemi sa mokrenjem su neznatni ili ih nema, a problemi sa erektilnom funkcijom, odnosno sa seksualnim životom, možemo da ih rešimo. Da li su to tablete čuvene, da li se koriste i neki kokteli lekova koji se direktno u penis ubrizgavaju, ili na kraju finalna opcija je proteza. Pa sada idem i korak dalje, da zvučim na neke one doktore iz zapadnih zemalja. Odmah se preračunava ekonomski aspekt. To jest. Pa onda dođe i pacijenti koji naši to prate i kažu, pa znate šta, ako ja moram pijem tablete i ako to, ne znam, je toliko nedeljno, toliko mesečno, toliko godišnje, toliko godina, a koliko je ta proteza, pa on se računa koliko je cena proteze, bolje mi je ta proteza, to mi je jeftinije. Pa jest. Tako da svega tu ima i mi ponekada ta priča o bolesti pređe u jedan sljedeći korak, rešenje. Evo, u rešenju normalno ekonomija radi svoje. Pa jedan vaše kolege koji se zove Uroš sam dobio da mota ka vedu. Pa šali se malo, ni malo nisu jeftini ti lekovi, a nažalost nisu na spisku onih koje bi trebalo da budu. Pa nije to najveći problem, valjda, dragi kolega. Pa nije, samo kažem, ja svako iz svog ugla, imam dovoljno godina da sam ušao tako neku priču, da sad morao sam da idem na određene preglede. I ti pregledi, prva stvar koju mi ovde ovaj prisutni doktor kaže, jeste da uradimo krvnu sliku, da bi videli taj famozni, kako ste videli, rekli Saša, PSA. Da. I sad pitam, ako je 4? Vrednost 4 je, da kažemo, kolokvijalna vrednost iznad koje kažemo da je nešto povišeno, to jest vrednost PSA da je povišena, a ispod 4 da je uslovno rečeno normalna. Međutim, to sve zavisi i koliko godina pacijent ima, kolika mu je prostata, kakav je bio prethodni nalaz, da li ima dinamike ili trenda porasta. Tako da samu vrednost PSA ne možemo gledati. Za neke samo vrednosti, to samo to jest. Za neke vrednosti PSA koje su iznad, kažemo, cut-off vrednosti od 4 ili za određenu populaciju 2,5 ili 3, mi tumačimo kao patološku.
ali nije isto da li je pacijent prethodno već imao sprovedenu diagnostiku, biopsiju, specifična ispitivanja magnetnom rezonancom. Tako da PSA ili vrednost PSA je na sreću, pa imamo i jedan od tih parametara koji može da ukaže na karcinom prostate je i PSA. Međutim, PSA je jedan enzim koji svaka prostata normalno pravi. I ona u muškaraca, taj enzim ili PSA ima ulogu da pretvori semenu tečnost iz želatinozne u tečan sadržaj da bi spermatozoidi mogli da plivaju. Tako da to je bazično jedan enzim, nije klasičan tumorski marker, odatle i samu vrednost tumorskog markera PSA ne gledamo na takav način, nego tumačimo na osnovu nekoliko parametara. Drugim rečima, naši gledaoci odu sad u laboratoriju, urade, drugim rečima, da nikako sami ne analiziraju ili googlaju, ne daj Bože, i onda da sami tumače, dolaze do... Da ne tumače ovaj, sami taj, da ne tumače sami taj nalaz. Ali... dolazimo često u neke situacije gde se ljudi uplaše. Dobro je kad ih strah natera da dođu na adekvatno mesto gde se tumače ti nalazi, pa onda mi odagnamo strah. Nekada nalaz možda bude lažno povišen ukoliko je bilo ili ne znam, dužeg sedenja, čovjek imao prekookeanski let, 24 sata je sedeo, ta vrednost možemo da kažemo da nije realna. Ili ukoliko je imao neposredno predvađanje krvi, seksualni odnos, i tada vrednost zna da bude povišena. Tako da, tumačenje vrednosti PSA, korelacija sa drugim parametrima vezanim za prostatu, su u domenu urologa. Može da nam ukaže PSA i ne mali broj puta nam je ukazao na postojanje problema u nekim ranim fazama, ali kažem, ne treba imati strah od toga da se uradi analiza, ili čak i ukoliko analiza nije u referentnim vrednostima, da se odmah paniči, to ne mora da znači da je ovaj u pitanju tumor. Kancer prostate, gledamo po krivulicu, pretpostavljam da je to, jel? neki od aspekata, da, ovo je... Dobro, smo našli neke ilustracije. Tako je, ovo su čisto ilustracije. Svakako je bitno iz bilo šta nekako, da kažem, puštati. Bitno je, pa čak i taj Google, okej, plus pojava. I možda je i nekako tu određena situacija da se čovjek malo uplaši pa da kaže čekaj, daj da vidim Google, daj da vidim gde mi je prva laboratorija i tako dalje. Šta god da se desi, evo verujte, priča pacijenta, mi puno komuniciramo sa ljudima koji ne žive u našoj regiji nego su van. I puno nam se žale da živeći u visoko razvijenim zemljama nemaju mogućnost, bez obzira što žele da odu i da za svoj novac urade taj PSA, ma ne može. Mm-hmm. Pa želim kod urologa, pa ne može. Ne može van konteksta, ne može van nekakve generalne priče i sagledavanja. I prosečno gledano je to, kažu, ok, prosečno gledano. Međutim, kako je danas sve personalizovano, nama se pacijenti žale, odnosno ljudi koji možda imaju ili nemaju probleme ili bi hteli da se redovno kontrolišu, pa kaže čovječe, pa meni na kraju ispadne lakše i efektnije da sednem na avion, da dođem, da se pregledam i da se vratim i da nekako zbrinem tu priču čekajući taj moj tamo trenutak. Da dođem do famozi. Specijaliste, jeste. Tako je. Ja se izvinjavam, ali ono što smo čuli, to je svakako da su naši ljudi privilegovani da dođu do specijaliste. Pa da vam kažem, s jedne strane, mislim, bilo kog specijaliste. Nekako činjenice ukazuju na to što kažete, a kada razmišljamo o širem kontekstu, o tome da stvarno razvijenije zemlje više razviju i medicinu, mm-hmm. međutim, ako spustimo na nivo pojedinca, mm-hmm. ispada da je kod nas usluga dostupna kako god je mi pružali, da li je pružali uslovima ovakvih sistema u kome smo mi, ili većih ili manjih, ali negde očigledno mi uspevamo kao zdravstvena služba, ne samo lekari, nego zdravstvena služba, uspevamo da pomognemo jednom širokom broju pacijenata. Kao lajk, kažete?
Samo još jedno i zaista ću prepustiti. Ne, samo sam da nešto prokomentarišem. Ali moram ovo da vas pitam. Dakle, pričali smo malo pre o populaciji 50+. Uh-huh. E sad, šta je sa onim mlađima? Da li oni imaju problema? Da li oni imaju recimo problem sa erektilnom disfunkcijom? Da li oni imaju problem, odnosno da li oni moraju na neke kontrole, da li samo pregledi, kako kod mlađe populacije, odnosno kod mladića od, ne znam, 17-18 godina to funkcioniše? Kod 17-18 tu populaciju na sreću najređe gledamo, ali Bogu svakako slavu. Jest. Ako pričamo u širem kontekstu o urologiji, urologija je nauka koja se bavi znači urinarnim i genitalnim organima. Znači, sva problematika vezana za bubreg, formiranje kamena u bubregu može da bude ili se često javlja i u mlađoj populaciji. Ako govorimo o ovim stvarima, da kažemo uslovno rečeno muškim, problemi erektilne disfunkcije se javljaju i u mlađoj populaciji. Razlika je što su oni uglavnom dominantno uzrokovani psihološkim faktorom, mnogo više nego organskim faktorom. Znači, mnogo više psihološki aspekt uzročnik izostanka kvalitetnih seksualnih odnosa, prevremene ejakulacije ili drugih problema koji se javljaju u mlađoj populaciji, nego što je to kod starije populacije. Kod starije populacije, kažemo, dominantni su faktori vezani za stanje krvnih sudova, hormonski status, ima psihološke komponente. Kažemo, grubo zvuče, ali kod muškarca starosti 80 godina, koji kaže nisam imao odnose sigurno skoro 10 godina, računa se da minimum 15% je kod njega psihološki faktor taj koji dovodi do izostanka erekcije. Tako da ili da kažemo problemi koji se javljaju kod mlađih su vezani delom za taj, da kažemo, androloški faktor. Mnogo češće mi se čini da danas dolaze muškarci sa problemom smanjenog oplodnog statusa ili infertiliteta. Ako otkud govorimo o muškoj populaciji, različiti su faktori. To je, možemo da kažemo, čak na svetskom nivou ima epidemijski karakter. Računa se da je za minimum 25% smanjena oplodni kapacitet muškarca u prethodnih 40 godina. To je veliki procenat. To je ogroman procenat i mi se na dnevnom nivou susrećemo sa takvim muškarcima koji imaju neki od problema sa oplodnim statusom. Tako da polimorfna je slika uzročnika. Ako pričamo o nekim opštim promenama vezanim za ishranu, gojaznost, ali postoji veliki broj takozvanih egzokrinih disruptora, stvari koje u svakodnevnom životu konzumiramo ili smo u kontaktu sa njima, koje na određeni način mogu remetiti naš hormonski status. Pa jedna od teorija zašto je generalno smanjeno je vezana za to. Uglavnom, kada muškarci dođu bilo koji nivo problema da imaju, da li je to samo smanjen broj ili smanjena pokretljivost ili vitalnost spermatozoida ili oni najteži slučajevi gde je potpuno odsustvo spermatozoida u ejakulatu, takozvana azospermija, opet se sprovodi, uslovno rečeno, personalizovano ispitivanje, znači kliničkim putem, kliničkim pregledom, ultrazvučnim pregledom i određenim laboratorijskim analizama, nekada hormonskim, nekada genetskim, se orijentišemo šta je uzrok toga. Kada ne nađemo uzrok, mi to zovemo idiopatski problem, što nam samo govori da nismo otkrili. Znači, ako mi pričamo o preciznim faktorima, čak i za one za koje je dokazano da prave problem, kao što je proširena vena testisa kod muškaraca, takozvana varikocela, opet je 7-8 mehanizama koji se opisuju kako ona usporava broj pokretljivost spermatozoida ili smanjuje broj. A šta, evo, gospodine Tomoviću, šta ukoliko nema ejakulacije? Što sam pročitao, ja se izvinjam. Da. Nekoliko opaski u tom smislu sam pročitao na internetu, dakle, žali se ljudi, jednostavno nema više, to ne izlazi. Ja sam samo jednu rečenicu ispred. Ja sam kao urolog, androlog,
potpuno šokiran informacijom koja već godinama u literaturi stoji. 1 od 100 muškaraca nema spermatozoide u ejakulatu. To je ova priča o kojoj je Kenić pričao, azospermija. 1 od 100 nema. Znači, probleme sa fertilnim mogućnostima ima više, ali 1 od 100 zdravih muškaraca nema ništa. To je stvarno... Zašto pričam o tome? Zato što je u poslednje vreme i na našem prostoru je počelo u stručnom smislu da se obraća pažnja na to. Te ljude smo nekako diskriminisali i u onim borbama za potomstvo i u onim stvarima koje država podržava kroz IVF saportirani i tako dalje. Sada su u poslednjih, ne znam tačno uroše koliko vremena, godinu dana, sada i ti ljudi su negde postali vidljivi. 1 od 100 ljudi, to je baš visok broj. A da se vratim sad nešto na odgovor. Ako nema ejakulata uopšte. Nema ejakulata uopšte. Znači, česta situacija, juče mi je bio pacijent koji kaže, znate šta, doktore, jedan od velikih problema mi je da uopšte ne osjećam kada dođe do ejakulacije. Pa dobro, jel postoji? Pa mislim... Pa ne znam. Ne znam i ne... I onda čovjek ima, mislim da ima 60-ta godina, i uzima lek, tamsulosin, lek za lakše mokrenje, i onda dolazimo do odgovora, pa rekao da, lek za lakše mokrenje, tamsulosin je medicinski naziv, a fabričkih ima raznih, 15-20 različitih, omogućava lakše mokrenje, ali na taj način otvara bešiku i u trenucima kad to ne želimo, a to je trenutak ejakulacije. I onda zbog toga što je bešika otvorena, ejakulat iz prostate umjesto da krene put mokrećne cevi napolje, on upadne u bešiku. I normalno nema ejakulacije ili je vrlo oskudna. Tako da je to jedna nus pojava kvalitetnijeg mokrenja. Ali moram samo da se nadovežem, zgodna je prilika. Kada sam kao mlad urolog pre skoro 20 godina krenuo da lečim, da se bavim ovim poslom i da srećem ljude koji imaju problem sa mokrenjem i da im propisujem terapiju za lakše mokrenje. Terapija za lakše mokrenje vezana zbog uvećane prostate se sastoji od dva leka. Taj tamsulosin koji olakšava mokrenje i drugi lek koji je na hormonskoj bazi koji smanjuje prostatu. I ovaj lek deluje odmah lakše mokriš, a drugi ti smanjuje prostatu i na dugoročnoj bazi, kao na dugoročnoj, na godinu, dve, ti dolaziš u bolju situaciju. I ja sam to krenuo da nudim ljudima u 50, 52, 55. Postoje parametri. Kad je prostata određene veličine, kad ide preko toga, onda mu dodaješ taj hormonski lek i on ti pravi super stvari. A kad malo se zbližiš s pacijentom, odnosno kad nekoliko vizita se desi između vas dvojice, pa onda on kaže posle 6-7 meseci, da, bolje mi je mokrenje, ali nešto, mislim, sa seksom ne ide. Mislim, nekako sam i čudan, nekako i želja mi je i... I onda smo nakon dosta godina kliničkog rada, sam ja razumeo kao urolog, da ako pacijent ima problem sa mokrenjem, treba mu rešavati problem sa mokrenjem, a ne napravivši neki novi. Aha. A ja sam mu rešio problem, rešio, poboljšao mokrenje i napravio mu još jedan problem, imao problem sa seksualnim odnosima. Hormonski lekovi rade to. Šta je zaključak moje priče koja već je duga? Ako čovjek ima problem koji ne može da se reši tamsulosinom, čovjek treba da se operiše, a ne da ide na tu duplu, troduplu terapiju i da onda u 75 godina ja razumem da više ne mogu da mu pomognem ni sa 2 ni sa 3 leka i onda mu sugerišem operaciju. Onda stupa na snagu kardiolog koji kaže, znate šta? E, sad više ne može. E, znači, malo smo pomešali stvari. U mladim godinama treba, ako je uvećana prostata i ako pravi probleme, treba je operisati. I nastaviti normalan život, i normalno mokranje, i normalan seksualni život, a isključuje se potreba za višegodišnjim, dugotrajnim uzimanjem lekova. To je ključ. To je ključ. Tako da neće biti ni te izostanka ejakulacije. Super ste mi to odgovorili, kažete kolega. Ja, obećala sam da neću da pitam, ali... Ali ja moram, kada je alarm, dakle, javiti se vama, urolozima,
koliko često, recimo, mora noću da se mokri da bi to bio neki znak? Jer obično, znam, u prvo vreme, eto, popio sam više vode ovaj noću, eto, ovaj, pa sam morao da ustajem, pa ovo ponovno, pa se to nekako prolongira. Kada je ovako žuti karton, kada pa, pojedincima? Sve zavisi da li je to neki hroničan problem ili je akutni problem. Postoje muškarci koji inače ne ustaju u toku noći ili ustaju do jedan put, pa onda odjednom, kaže, ustao sam 3-4 puta, pa me pecka, tako dalje. To su, recimo, simptomi koji ukazuju da je došlo do nekog vida infekcije koja je napravila tu simptomatologiju. Ali ako govorimo o tome šta mi možemo da tolerišemo u nekom hroničnom ili dužem periodu, noćno ustajanje do jedan puta, iako je taj interval duži ili od 6 časova, možemo da kažemo da je u nekim fiziološkim granicama. Sve iznad toga zahteva neki vid ispitivanja. To ne znači da muškarac ima urološki problem. On možda ima problem potpuno druge prirode, kardiološki nekada ili nekada endokrinološki. Mislim na povišeni šećer. Možda bude šećer uzročnik, može poliurije drugog nekog tipa, možda bude efekat toga da jednostavno u rastresitom tkivu, trećem prostoru otoka edema zbog dužeg stajanja, da se nakupi tečnost i onda u toku noći imate izjednačavanje nivoa srca sa nivoom nogu i praktično ima efekat kao da je čovjek popio u toku noći 3 čaše vode. Znači, može i to da bude uzrok. Ali mi kažemo svako ustajanje frekventnije od jedan put u toku noći zahteva ispitivanje. Postoji još jedan parametar, odnosno grupa parametara koja se utvrđuje u razgovoru sa partnerom ili ukućanima. To zbilja priča. Upitnici koji se ispunjavaju, jer ta problematika noćnog ustajanja apsolutno remeti i pacijenta koji ima problem, njegov san, ali i ukućane. I to je stvarno ozbiljan socijalni problem u kućama gde ima takvih problema, jer tu je cijela porodica neispavana, kreće se ujutro na posao, svi su onako, dobro, došlo je to jutro ili kako već, ali kada je to redovno i kada je to ponovljeno, nije ni malo za... Koliko su muškarci iskreni prema? Ja moram samo da ispričam jednu šaljivu priču vezanu za to. Jedan od lekova koji je unazad nekoliko godina čest u terapiji kako lošeg mokrenja ili otežanijeg mokrenja, ali ima efekat i u kvalitetnijoj erekciji, potenciji. Znači, to su male doze tih tadalafila, 2,5 do 5 mg, koje se mogu uzimati i na svakodnevnom nivou. I jedan od zaključaka kada je ta terapija etablirana i za lakše mokrenje je bilo da konačno se i žena obraduje ako muškarac se noću češće budi. Kako, koja žena? A imam jednu rođaku, drugaricu, koja nema prostatu, normalno. A često piški. Široko polje i to je jedna, to je jedna grupa, po mom razumijevanju je to isto grupa diskriminisanih deo populacije, žene kojima beži mokraća, situacija najčešće nakon porođaja ili nakon velike operacije u stomaku, a ako to nije uzrok, onda može da bude i hormonalna situacija, može da ne pričamo o infekciji. Nažalost, ovo što Saša kaže, diskriminisani stvarno jesu zanemarene žene koje imaju ili priča o problemima. Jednostavno, malo se o tome priča ili ne mogu kažem da se malo zna. Nekada nisu mehanizmi za rešavanje dostupni svima, ali to jako često stanje nervozne bešike ili overactive bladder, kako mi zovemo, je stanje koje može biti i kod žena starije populacije, ali i kod žena mlađe populacije. Mi smo gledali pacijentkinje koje su imale izraženu tu vrstu problema kao studentkinje. Kaže, ja godinu dan nisam izašla iz kuće, nisam izašla ni na jedan ispit, jer se bojim da ću dobiti nagon i da nećemo imati gde da namokrim. I ta stanja se dijagnostikuju, ta stanja se leče, leče se farmakološkim
putem kao prva linija terapija, a dugoročnije se leče nekim posebnim oblicima fizikalne terapije, elektrostimulacijom karličnog poda, da dođu žene potpuno preporođene. Ko shvati da je to problem, međutim, oni koji misle da je to normalno i da to nije problem... To su ono, da kažemo, svaka žena može da napravi jedan kratak, lagan test, to je da pusti vodu i da proba da za 15 minuta opere sudove i da vidi da li će morati zbog tog zvuka vode brzo da ide u toalet. Jedan nije obligatno, ali jedan od simptoma može da bude to, da čuje vodu, aha, zašto moram odmah da odem da mokrim. Znate kako, žene dosta o tome ćute, kriju i prilagođavaju svoj način života situaciji i lagano počnu da izbjegavaju društveno okupljanje, porodično okupljanje, da idu na slavu, da idu na svadbu zbog toga. Ili ako negde treba da ide napravi kao na itiner, kao da ide na trku, kad je pit stop, gde ću ići da mokrim, da me ne bi uhvatilo i tako dalje. Znači, to ovo čemu ja pričam ili ja samo prenosim iskustva i rečenice svojih pacijentkinja. Ja vama, obojci, hvala mnogo na ovim današnjim pričama. Možda nekome to zvuči malo šaljivo, ali nije ni malo šaljivo. A još nešto, ne mogu ja da ne kažem, neka mi Bog oprosti, zato što ću sad njega direktno da prozovem, tvorca. Otkud tu prostata na tako glupo mesto? Izvinjam se što tako rekao. Dajte neko lakše pitanje. Pa znate šta, ako znamo, toliko znamo da je prostata oko mokraćnog kanala i ako svojim uvećanjem pravi probleme ljudima, što je to tu? Neko će reći, otrov se čuva u malim bocama ili kako već male prostata generalno, rađamo se sa jako malom prostatom. Čak i njen značaj, pacijenti kažu, dobro, daj to da izbacimo. Ima. Prostata pravi semenetu tečnost, to je nećelijski deo sperme, semene tečnosti. Testisi prave spermatozoide, a ostali deo semene tečnosti pravi prostata i ta semena tečnost se lageruje u semenim kesicama, vezikulama, koje se fiziološki prilikom seksualnog odnosa, to je se ejakulacije prazne. Tako da ima neku svoju... Kolega, što vam je to obje? Razmotrit ćemo ovo viđenje. Pa ne, pa morao sam to da pitam. E sad, s obzirom da smo i na samom početku našeg druženja rekli da izlazimo iz jednog perioda koji je uglavnom bio vezan za urološke probleme, ali tako sad ulazimo u jedan, u jednogodišnje doba. Kameni period. Kalkuloz. Da, naime, pa gledanje je sledeće. Hladan period intenzivira neki deo simptoma vezanih za prostatu i uvećenu prostatu i tako dalje. A ono što se dešava u toplijem periodu je da ako uzimamo istu količinu tečnosti, okvirno litar i po do dva dnevno, gubitak znojenjem i odašiljenjem sa tela je značajno manji u zimskom periodu u odnosu na taj letnji. Tako da negde preko 27-8 stepeni, 30 kad je, moramo da korigujemo taj unos, da ga povećamo računajući na gubitak koji ne ide kroz mokraću. Bitno je da mokraća ne bude koncentrovana i u toj mokraći koncentrovanoj da se pesak ne nakuplja u meri koja omogućava da se stvori kamen. To je jedan aspekt gledanja na stvari. Drugi aspekt gledanja na stvari je da ranije smo, da kažem tako malo možda karikirajući, gajili kamenje, kao registrujemo kamen 6-7 mm kod pacijenta koji stoji negde u dnu bubrega ili u nekom zabitom delu, da tako kažem. Pa dobro, jel ti pravi problem? Pa ne pravi, mislim, ali... I onda kao, ajde, vidjet ćemo se za 3 mjeseca, on dođe za 6 i tako dalje. Uradi snimanje naredni put je zaboravio i sve u svemu kamen registrovan sa 6, sljedeći put kad ga vidiš je 10-11 mm, ili ako je iste veličine, onda je krenuo u kanal i napravio akutno stanje. Hoću da kažem da je današnji stav struke, svaki kamen ne treba rešiti i ne treba kamen da stoji u bubregu. To je stavi... Iz tog ugla gledano, unos tečnosti omogućava da se pesak eliminiše, da utičemo na to koliko mi možemo da se kamen ne povećava, ali već registrovan kamen treba aktivnim urološkim lečenjem
anulirati, rešiti, izbaciti ga, razbiti ili šta već da nazovemo. To je ono što je činjenica. Ja sam odmah krenuo na hiruški aspekt i pesak može da pravi probleme i ako su prolazni. U toj varijanti nastanka kamena ili postojanja kamena u letnjim mesecima sa smanjenim unosom tečnosti je i urinarna infekcija, kažemo, lakše nastane. Tako da to je jedno vreme u kome koje treba registrovati na način da povećavamo unos tečnosti, fizička aktivnost, ekstenzivna, sve situacije u kojima gubimo tečnost znojenjem obavezuje da taj unos bude veći. To su posebno opasnih, uslovno rečeno, prvih 15 dana promene klime ili povišene temperature, kada naš organizam, čak i nezavisno od unosa tečnosti, prolazi kroz period akomodacije. A tek posle 15 dana se aklimatizuje, što znači da odaje adekvatnu količinu tečnosti na znoj. Zašto je to bitno? Pa evo, recimo, mi smo kada prošle nedelje smo radili jednu intervenciju kod našeg čoveka koji je doleteo sa Kube. Uh-huh. On je bio samo na odmoru dve nedelje tamo, znači bio je u tim uslovima dve nedelje perioda neadekvatne akomodacije i aklimatizacije je dovelo do, nije se tada stvorio kamen, ali zbog nedovoljnog unosa tečnosti do aktiviranja tog problema, tako da moramo u današnje vreme i o tome da razmišljamo. Mm-hmm. Svedoci smo toga da mnogi biraju ovaj zimski period da odu na neku od egzotičnih destinacija na odmor. To je dosta popularno. Tako da, ako govorimo o nekom novom aspektu, i toga smo svedoci, a u široj populaciji svakako nije zgoreg da napomenemo to da je mora adekvatan unos tečnosti da bude i kao prevencija zbog tih procesa kristalizacije, jer mokraća kao tečnost, ukoliko je mnogo zasićena, onda se pokreću ti procesi kristalizacije sa ionima, mineralima, soli koje se talože i formiraju kamen. Evo, ja ću još jednom da zamolim pokrivilicu broj 12. Ja mislim da... Kako loze? Ovo je današnji aktuelan način lečenja, jeste, odnosno rešavanja kamena. Gledajte kako kamen je ono što je centralno na slici. Plavo je laserski snop, a on se razbija u prah. Nakon razbijanja se on ispira i efekat je nakon intervencije da nema ni kamena ni delova kamena. To je negde današnja mogućnost tehnološka. I nema invazivne metode. Ovo je minimalno invazivna u smislu, znači mi ulazimo do kamena prirodnim kroz kanal prirodnim otvorima. Ali je efikasnost lasera daleko iznad svih drugih metoda zbog te mogućnosti da laser pretvara kamen ili da u određenom modu rada ga razbija na najsitnije partikule. Mi kažemo dusting mod, stručno rečeno, je podešen na, recimo, evo i u ovoj situaciji, što znači da se razbijanjem kamena ne ostaje ništa, ne ostaje ni jedna partikula u samom bubregu. Jer ako govorimo o tretmanu razbijanja kamena, lečenje je završeno kad je kamen razbijen i kad su svi delovi kamena eliminisani. Znači, spoljašnje razbijanje ili neke druge metode razbijanja koje su i dalje u upotrebi i imaju svoju efikasnost, imaju neko svoje mesto, ali je problem što ako kamen koji ima uslovno rečeno 15 mm se razbija na nekoliko koji imaju 3 do 4 mm. I da li je to razbijanje efikasno? Jeste efikasno, ali da li je lečenje završeno? Nije, jer mi možemo da očekujemo da te partikule isto u silasku i prolasku kroz kanal naprave problem kao i veliki kamen. Ne znam koliko vremena imamo za temu koju sam želeo takođe malo da se posvetimo, ali hajde onako u najkraćem. Dakle, pre 30 godina mi je otišao drugi prijatelj. Nije imao sreće, imao je kancer na testisima. Prvo smo se malo šalili, kao aj smanji malo doživlje i tako dalje. Znate već muške priče. Kasnije je to uzelo maha i, nažalost, nije mu bilo spasa. Ajmo sada, imamo tu pokrivalicu kancer testisa, to je broj 8.
da nam samo par rečenica, nedovoljno je, znam. Danas je to, kako danas je da to izlečiva, kako se da, to javlja. Danas je to izlečiva bolest u maltene 100% slučajeva u zagradi ako ne dođe do metastaze, ako se otkrije u lokalizovanoj toj stadiju. Samo pregled kako se se žene izborile za kontrolu raka dojke, samo pregledom. Tako i ovo. Sve što se učini da ne treba da stoji tu, odmah na pregled. Za našeg drugara u režiji broj 9. Broj 9 je taj samo pregled. To je poruka za mlade muškarce, pošto je to najčešći tumor ili najčešći onkološki problem kod populacije do 30 godina. E, to je to. I odatle je apel tim mladim muškarcima, mladim momcima. Znači, samo pregled je bitan. Svaka promena, svaka tvrdina koju ste napipali, dođite odmah na pregled. Kako dojte? Zašto o tome pričamo? Ne razlikuju se mnogo ta mlađa populacija na svetskom nivou. Pa je neka statistika da prvo javljanje se odlaže 6-9 meseci. Amerikanci su radili neko istraživanje da od prvog tog pregleda koji je uslovno rečeno pozitivan, to je da je napipao neku promenu, do javljanja u proseku prođe je vremenski interval 6-9 meseci. Danas čini mi se da je to ipak kraće i to je recimo jedna od pozitivnih stvari Google-a. Jer ta analitika koja je rađena pre 15 godina nije bila bazirana na informacijama koje danas svako može da dobije, na kraju krajeve i da se uplaši i da dođe, što je dobro. Nek se uplaše, nek bude lažna uzbuna, nek bude potpuno neki problem koji nema veze sa tumorom. Sve što napipate u regiji testisa, što vam se čini da je patološko, dođite na pregled. Hvala vam zbog toga. Hvala vama puno uopšte što ste našli vremena posle godinu dana. Čekali smo, ali smo dočekali i nadam se da ćemo sad malo skratiti taj... Obećavamo. Vidite kako su ove priče, vi to najbolje znate, prevashodno korisne zarad svih onih koji su nas danas pratili, verovatno ih je puno i ko zna gde su bili, nije ni bitno. Bitno je da su nešto naučili kao nas dvoje. Hoćemo još jednom... Da vidimo. Za momka čvrsta. Da. Nema straha. Idemo na pivo. Hvala puno, pozdravite sve u Savi. Hvala vam, dakle, hvala vam na pozivu, pa se... nadam se da do skorog viđenja. Da, ali kod nas. Okay. Što pre, okay. To bolje. Okay. Hvala tako puno. Je, hvala i vama. Hajbo, za momka čvrsta. U sam glas kucnuo je i taj čas nesete su ulice, jači smo od sudbine. Neću plakat, neću pustit suzu, ani suzicu. Preživjeli smo 100 puta gore, valjda ćemo i taj prst. Za momka čvrsta nema straha od prsta. Prijavi se za besplatan urološki pregled. Budi hrabar, budi zdrav, jer žuja je zakon.